Ponovo u novoj epizodi. Danas ćemo da igramo na serveru RR Gaming. Na ovom serveru su se sva vozila igrača izbrisala. Znači sva vozila su se izbrisala. I meni je sad admin dao 1 milion za to. I sad ću kupiti NRG pa idemo da radimo posao uzgajivač droge. Evo sad ću prodati nudi. Evo nudi. Ne lezi 500k, znam. Prati. Samo napišu prati me. Vidimo, hoću me prevat lik. Ali još 250 manje više. Ajde. Ajde, ljudi, pa idemo da vidimo što ima na pijacu. Ću li kupiti? Još. Ili? Ne. Što ne? Ok, 500k. Thanks. Evo, kupio sam već NRG. Znači, ček. Ovdje da vidim je stigla neka nova auto da mogu se kupiti. Mislim, sva vozila se izbrisala, vjerovatno stigla auto. Onda. Ujte, kako su stigla. Ne stigla nova auta. Evo, kupio sam NRG. I ja odem do posla uzgajivač droge. Evo, kad smo došli do ovdje, idemo samo gore. Stop. Evo. Samo pratimo ovaj put. U stvari neću vam pratiti ovaj put. Znači, ovako. Izađete ovdje. Idete gore. Mislim, ja imam NRG pa meni ovako. Ne znam za vas, evo. Izađete ovdje, imate put, ali ne znam točno gdje vodi. Evo ga. Evo ovdje kupite drogu. Evo, ja ću uzeti kokain. Znači, kucate ko se crta kupi seme. Kokain. Stavim sekundu, select. Znači, evo, uzet ćemo 5 komada. Znači, od gore skroz se sije. Znači, tups. Znači, sad ću pokazat. Ovo samo ovako prepričite put. Onda napiše nešto. Svi htera. Samo skontakt. Svi htera. Evo, ovdje. Možete i onim, možete i onim običnim putem, samo ovako idete. Samo ovako idete, pičite pravo. I ovako idete. Nisam dugo snimala na ovom serveru. Nema dugo. Nijem se dalo stvarno igrati snimat. Nisam uopšte ni igrala na ovom serveru. Ja došao, vidim s vama se vozila izbrisala, kontaktirao sam vlasnika servera, admina, i on mi je dao 1 milion. Kupio NRG sad za 500k. What the fuck? Plahi da im se renta kuća. Wow, da kak i renta. Da im naprije kuću. Evo, dođete ovdje na ovo polje. Znači, sadi ruku. Evo, čučnijete. Sad ću
je sadje. Samo sekund. Vodič. Samo sekund. Vodič. Posao komande. Znači. Posadi. Ups. Znači, kokain. Stop. Kokain. Joj. Ne znam zašto neće sa ovim nekim bakstom. Evo pa sad ću onda se sagledam da posadim vidite koliko realno mora se sagije da posađe, ne može ovako stojeći. Ne može posaditi. A malo da posadimo droge, da se ima. I kad to nikne, ja ću vam se javiti. Posadit ćemo još malo. Sad kokain. Da, ajmo malo kokain sad. Možda se nešto pogrešno kucao. Nemam pojma. Uzeo sam 5, ja mislim 7 kokaina. Znači 2, 3, 3, 5, 0, 2. Ups. Kupiti neku vilu. Htio sam da nazvijem da nađem djelo bukvalno na server. Pa naći valjda. Brate, koliko će ovo sad. Ima će ja drugi dosta. Posle ovog. Opa. Sve. Kokain. Malo je dosadno. Hoće, gledaj, ja samo radim prezidenciju posla uzgajivač droge. Hopa. Brate, koliko ja imam? Brat, koliko ja imam ovog? Ajoj. Ajde sam pogriješio ponovno, jesam. Šta? Nema dovoljno semena. To je to. Pa, ja ću ovaj dio preskočiti dok to sve napravi.